Mi smo napisali zajedno, ja i Dejan Stojković, moj dobar prijatelj, koji nije samo dramski pisac, moram da ispravim, on je romanopisac, piše priče i još koje što. Mi smo napravili jedan mali uvod, nadam se da će ta knjiga doći i do vas, vi da ćete imati prilike da pročitate, tamo smo sve lepo dosta objasnili, da ne ponavljam sve isto, ali moram da kažem, meni je bilo izuzetno zadovoljstvo da ja donesem nekom sreću. Ovo su novčane nagrade, ako neko ne zna, nisu baš tako ni male za jednu priču i prosto možda i nekom pretpostavljam da je radost da možda prvi put bude objavljeno u nekoj zbirci. Tako da imamo ukupno 15 izabranih priča za objavljivanje. Mislim da su one jako interesantne. Meni lično, evo sad kad čujem ove nagrade za rečnik pirotskog jezika, meni lično su bile najinteresantnije te priče u narječju napisane. To često nemamo priliku da čitamo, od ih je stiglo podosta. I autori su bili obično odavde, iz ovog kraja, i ima nekoliko takvih priča zastupljenih u zborniku. Nadam se da će i vama biti zadovoljstvo da ih čitate. Pošto sam ja težim da budem perfekcionista, moram da ispravim i broj priče, bio 78. No, vrlo nebitan podatak, ali to je jače od mene. Eto, toliko, hvala vam na pažnji i raspričao sam se dosta, tako da staću.